Evo vidi vanice, brate. Imam. Ima pare, ima. Ako. Daj to, mamo, sedi. Ovo ti se nalazi, odmah. Čas, ja, majko moja. Aha. Kako da nije? Interesantno. Aha, prvo za njega. Čekaj. Čekaj da vidimo Aleksa šta je dobio. Hleb, pšenic. Ako voli da jede. Sofiju za sanje. Sofija šljiva, voć. A ovo je za sanju? Da. A? Evo ovo moje čerke, a gledaj što sam ostavila. Ljubav. Ne, para je. Gledaj. Iju, Vlado. Ja druge godine za redu, pa nisam se nešto upario. Pa čoče, pa ti donosiš pare. Tamo. E, i za Vladu, čekaj da vidim. Ne znam šta je. Ne znam ni gde sam pritiskao ovo. Sam i prošle godine paru iz uka. Ja mislim da je. Njemu knjiga. Meni zdravlje. Šta tebi? Kuća. Pa, domaćica sam, šta bi drugo reći. Dren je još ostao. Jest, evo ti. Dobro. Hej, evo.